dobrodošli u novu epizodu podcasta Pick and Talk, zvaničnog podcasta košarkaškog kluba Crvena zvezda. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić. Moje ime je Milan Dozet, a sa nama je danas Marko Simonović. Morao sam ovako da te najavim, dobro nam došao. Hvala, lepa najava, bolje vas našli. Razmišljali smo kako da te najavimo, bolje od ovoga nismo mogli. To je ono po čemu si specifičan, pitajte, da se čuje. Pitajte našeg druga Iliju. Pozdrav za Iliju. Da počnemo, 99. dolaziš u Beograd, prvi put počinješ da treniraš tad košarku, je li tako? Tako je. Odakle uopšte košarka i koji su bili neki početne ideje, početni tvoji snovi? Pa znate šta, to je bilo sasvim slučajno, naravno, posle bombardovanja mi smo napustili Kosovo, došli u Beograd i polako krenuli da kažem da gradimo sve, ceo život od nule, ja kao i svako dete koje je bilo tada u pubertetu, našao se u tim nekim nezgodnim godinama, nije mi baš sve to prijalo i moji roditelji, majka i pokojni otac su verovatno razmišljali i razgovarali kako i na koji način da me malo eto animiraju, da malo unesu tu neku vedrinu i bilo je kao ajde malo da treniraš i aj kao košarka korak po korak, meni se to posle prvog drugog treninga već svidjelo jako i... A recimo u tim godinama jesi odskakao nešto visinom od vršnjaka? Jesam, pa bio sam tada, mislim to je ono, 13-14 godina period, imao sam već nekih 192-3, što je za te godine ja bih rekao dosta, I eto tako sam počeo da treniram i... Kako izgleda to na samom početku? Već si bio, da kažemo, u relativno ozbiljnim godinama za nekog ko počinje. Pa da, kasnio sam. Kasnio sam, što se možda i danas malo vidi, ali dobro, bože moj, nećemo o tome. ali, kažem, imao sam veliku želju. Počeo sam da treniram i svidjelo mi se. I onda sam u jednom trenutku, ja hoću da treniram, hoću da igram. Iako je to bilo predaleko od neke ozbiljne priče, ali jednostavno, ne znam, ja sam takav, jednostavno kada radim nešto pokušavam da dam maksimalno celog sebe u to i tako sam se poneo i od prvog dana prema košarci i eto, na kraju sam eto došao do nekog nivoa i stvarno sam zahvalan košarci na svemu što mi je dala do sada. To je bilo baš skromno, do nekog nivoa. Pa... A kako ide taj proces u tvom slučaju? Znači, ti si sa 14 godina, da kažemo, krenuo ozbiljnije da treniraš. Kako si išao do neke seniorske? Ja sam počeo da treniram u radničkom Jugopetrolu. Počeo sam kod profesora Gorazda da treniram. To je u školskoj sali Braći Jerković. I tako, korak po korak krenuo, bio priključen, relativno brzo sam napredovao u tom periodu, kao beba, kad najviše raste u prvih 6 meseci, tako i ja isto. Naučio sam levi, desni, dva koraka. Bilo dosta, da. Fizički sam ovako bio, da kažem, dominantniji u generaciji, pogotovo u tom klubu. I malo po malo, korak po korak, počeo sam da treniram sve više, bilo je na 2 sata, 4 sata, uzimo već sa nekih 16-17 godina i individualne neke treninge i eto, kažem, znači, išao je baš onako kronološki, malo ubrzano, ali eto. Recimo, neka tvoja reprezentativna priča isto krenula, iako si počeo sa košarkom da se baviš kasno, relativno brzo su došli pozivi za reprezentaciju. Koliko je to uticalo na tvoj razvoj, podstreklo te za neke jače treninge? Da. Ja se sećam da sam, moj prvi trening je bio 12. decembra 99. Toga se sećam. U osnovnoj školi Bora Stanković, kasnije sam prešao, kažem, u Jovan Jovanović Zmaj i već na leto sam bio priključen reprezentaciji. Mislim da je to tada bila kadetski uzrast da je bio. Mi smo imali Požarevac, neki kamp i tako dalje, veliki broj igrača iz generacije, kasnije neka selekcija, manji broj na nekih 20-ak i trenirali tamo Karataš, Kladovo, ne sjećam se sad redom kako je bilo. Ali da, relativno brzo ušao, dobio sam stipendiju Saveza u tom trenutku, neku pomoć, bi stvarno je značilo mnogo, da, što mnogo je značilo i zahvalan sam im na tome. I eto kažem, omogućili su te treninge, kako, sad ja ne znam kako sad trenutno to funkcioniš, ali ono, po centrima, po regionima, uz klub naravno i eto, kažem, korak po korak opet, iz dan u dan se sve veća i veća želja stvarala za tim nekim treningom i za tim da jednoga dana igram košarku i... Recimo, jesi tad bio profilisan već od malih nogu, što se kaže, u nekog šutera i šut, jesi volao da šutneš 3 poena ili kako si igrao? Pa volao sam da šutnem i to sve, ali nisam tad bio ono, da kažem, šuter, znači igrao sam svašta nešto, igrao sam uglavnom tada na poziciji 5, jer sam bio najviši u generaciji, pogotovo u tom mom klubu,
Ali evidentno je bilo da neću igrati na toj poziciji kasnije u karijeri i morao sam da se prilagodim i da radim na nekim drugim tehničkim stvarima, ne bi li se pomerio poziciju ili dve niže. Prva neka situacija u kojoj te ljudi masovnije vide u nekom reprezentativnom svetlu je Univerzijada u Beogradu, gde si ti bio u principu jedan od lidera te generacije koja je osvojila zlatnu medalju i koja je bila fantastična i mogu da kažem i beskreno zabavna za gledanje, jer je to bilo stvarno vrlo šarenolika ekipa. Kako je došlo do toga? Pa da, to je da kažem za te neke mlađe kategorije moje poslednja igranje za reprezentaciju za mlađe kategorije. Imali smo pre toga neka takmičenja po generacijama, a ja sam igrao kod Saleta Kesara dve godine ranije isto univerzitetske igre 2007. u Bangkoku i mi smo tad bili u finalu, smo igrali protiv Litvanije i izgubili nesrećno, ali opet uzeli srebro, dobar rezultat, poznavali smo se, imali smo neku bazu na tu reprezentaciju. 2009. se preključilo još recimo 6-7 igrača, napravili novi tim, novu hemiju, atmosfera je stvarno bila sjajna i nećete verovati, ali dan danas mi koji smo, eto da kažem, u A selekciji prepričavamo baš ceo taj događaj i turnir i druženje i jako mi je drago što je dosta igrača napravilo karijere posle toga ozbiljne i stvarno je bilo, ceo taj event je bio za onako za čitav život ostaje. I puna arena, da, publika je bila fenomenalna, stvarno su nas bodrili od prvog dana, to polufinale, ja sam im bio kapitan tamo, oni su me svi slušali, mlađi od mene. I stvarno kažem, znači od prvog dana smo funkcionisali kao porodica i kažem, iz te generacije kasnije su karijere napravili Bjelica, Kešelj, Mačvan, Paunić, Raduljica, mislim baš ozbiljno. Do fizioterapeuta i fizio je napravio karijeru. I fizio je napravio karijeru, svi, da. Reci mi, rekao si, bio si kapitan, bio si ponajbolji igrač tamo. Četiri igrača se priključuju A reprezentaciji, ti nisi bio među njima. Nešto što mi koji smo gledali nismo očekivali, odnosno očekivali smo tebe na tom spisku. Kako si reagao na to, da li si očekivao? Pa dobro, tako se namestilo to leto i ne mislim da je bila greška, da sam želeo, naravno da jesam, ali sigurno trener Ivković ogromno iskustvo, ogroman kvalitet, na kraju krajeva uzeo je srebro te godine i pokazao da je i dalje jedan od najboljih trenera u Evropi ikada. Ja sam kasnije do godine, naredno leto, imao nekih razgovora sa njim tokom leta, međutim morao sam da idem na operaciju prepona i nisam mogao opet da budem priključen reprezentaciji i eto, to se malo prolongiralo nekih par godina. Reci mi, tako mlad, osetio si veliku atmosferu, kad smo kod atmosfere, igrao si i u Francuskoj, Belgiji, Španiji, Rusiji, ali tako? Da. Poredi mi njihovu atmosferu na utakmicama, gde si se najlepše osjećao, gde misliš da ti najviše prija atmosfera, iako znamo šta ćeš da odgovoriš. Hoće stvarno da odgovorim. Odgovori stvarno, pohvalim. A mislim, ovo ovde ne može da se meri ni sa čim. Ne može da se meri, jer jednostavno vi kada igrate ovde i kada doživite to što sam ja eto imao sreću da doživim i to, i onda odete posle toga u neki drugi klub i kao izađete na utakmicu i kao, ajde, kada će nešto se desi, kao, mislim, drugačije skroz ovo ovde, ne može se meri ni sa čim. A recimo onaj drugi deo kada se izgubi neka utakmica i takvih ima, izlazak napolje u nekoj Španiji je sigurno puno opušteniji. Pa dobro, jeste, ovde ljudi, ja bih rekao da mi to, da nema to do karaktera, jednostavno volimo i živimo sport i košarku, ne kažem da tamo ljudi nisu takvi, jesu, ali jednostavno nama je to stvarno u krvi i normalno je da bude malo i pritiska, i pogotovo kada igrate u Crvenoj zvezdi, jednostavno morate da se nosite sa tim, ali opet moram da kažem da stvarno kod 98-9% ljudi, to jest navijača, pravih zvezdaša, Delija, vi kada izgubite imate podršku. I stvarno ljudi onako duboko veruju u vas i vole vas i daju vam podršku i pričamo o tome kad ne ide dobro, a kada ide dobro onda... Nema ništa lepše od toga. Da, baš je. Pomenuo je Dozet nekoliko zemalja u kojima si igrao, svaka od njih ima neku svoju košarkašku priču. Ok, nema navijača kao što ima ovde, ali svako to iskustvo je sigurno dragoceno.
šta ti ono najviše pamtiš vezano za to? Pa zavisi kako koja država, ali rekao bih da u Francuskoj ljudi stvarno vole da žive, oni su onako hedonisti, vole da žive, da uživaju vinima, u siru tom njihovom i tako dalje. Španci isto i vole sport jako, dosta ulažu u sport, ne samo u košarku, nego u sve sportove. U Rusiji opet neka skroz druga priča, ali život je sjajan tamo i mogu da kažem stvarno da nas ljudi baš nas vole, vole i meni je bilo prelepo tamo. Imao si i prelep grad. Jeste, imao sam i prelep grad, ovaj zimi pogotovo -27-28 uz vetar. Šalim se, ali ako možete da živite sa tom zimom, onda je stvarno, stvarno je sjajan. Meni je život, i meni je Rusija možda onako najdraža. A reci mi, kad pogledaš tvoj dolazak, početak bavljenja košarkom, sve te trofeje sa Crvenom zvezdom, slavlje na Kalemegdanu, atmosfere iz arene, trofeje sa reprezentacijom, jesi ostvario sve neke svoje igračke snove ili imaš još nešto? Pa jesam, u principu jesam. Mislim, uvek ostane još nešto malo, ali eto, kažem, možda i te neke želje nisu realne, tako da ovo što je realno bilo, apsolutno jesam i apsolutno sam zadovoljan i srećan. Prebacio si svoje očekivanja sa početka. Da, apsolutno, da. Tvoja prva saradnja sa Dejom je bila u budućnosti, kad si ti još uvek bio mlad igrač, to je bilo 2008. godine, i nekako se čini da je tad ta priča dobro krenula. A i manje više svaki put kada si se provlačio kao mogućnost da se pojaviš u Zvezdi, to je, ako se realizuje, značilo i neke lepe vesti za navijači. Hvala na to. Kako prosto ti gledaš i na tu saradnju sa Dejom i na tvoje dolaske u Zvezdu? Da. Pa, znate šta, Dejo i ja stvarno dugo sarađujemo i jako dobro se poznajemo i kažem, on uvek kaže ja te znam najbolje, a ja kažem kouči, ja tebe znam najbolje. I stvarno mogu da kažem da je neviđen profesionalac. Znači, čovek koji živi 24 časa košarku i stalno je u tome i stalno razmišlja i kako da unapredi ekipu, igru i tako dalje i tako dalje, i nije ni čudo što je, i nije slučajno što je napravio sve to što je napravio, i apsolutno maksimalno posvećen. I onda jednostavno i kad ste uz tako nekog čoveka, i ako jeste, i ako niste posvećeni, jednostavno ono vas gura napred da morate da budete u tome. I stvarno nam je saradnja do sada bila besprekorna, nadam se da će tako i ostati, i uspešna u smislu da nastavimo sa nekim dobrim rezultatima i tako dalje. Kako reaguješ, odnosno kako si reagovao prvi put na najavu tvoje trojke, odnosno posle trojke sa Simonović, to je nešto što je ostalo onako urezano, deca su nekad šutirala ispred zgrade sa nekim povicima Đorđević, danas šutiraju sa Simonović. Pa dobro, to verovatno ide tako generacijski, jel, vremenom, ali sigurno da mi prija, ili je moj veliki prijatelj, i baš se poznajemo od davnina, nekih možda i 20 godina, i drago mi, naravno, kome ne bi prijalo, mislim. Nama je drago što je zamenio ona njegova bomba sa Simonovićem. Ovo je puno bolje. Da. Stvarno kažem prije, baš prije. U pripremi smo pričali, ja sam podelio jednu anegdotu sa prijateljima sa kojima sam išao redovno utakmice, dok je to bila opcija, jo? Sam išao na ono gostovanje u Bamberg, gde smo sticajem niza nesrećnih okolnosti ostali bez karata, pa smo na kraju ipak nekako posle one pobede u posljednjim sekundama ušli u sočionicu, proslavili to sa vama i onda se kombijem vraćali za Beograd, vratili se, ti si i tu utakmicu odigrao fantastično, a onda smo se mi vratili u Beograd, u areni smo igrali protiv Armanija, bili smo još uvijek polomljeni od puta, i to je ona utakmica protiv Armanija kad si ti dao 5 trojki. Kakav je to osjećaj, pošto ja sam više puta posle, kad mi je teško u životu, ja pustim taj snimak da se podsjetim, sa Ilijinim najavama koje su sve ekstatičnije kako se ređaju stvari, ali kao, to je bio možda najbolja tvoja sezona u Zvezdi, najbolja možda tvoja sezona profesionalno, kao, kakav je osjećaj? Pa, znate šta, prvo taj tim je građen godinama, znači nije to ono kao jedno leto smo se okupili kao počeli da igramo, ne, mi smo igrali godinu pre toga i godinu pre, tako da već smo se poznavali jako dobro.
I, ovaj, i od nekog prvog dana ovde, od kako je gospodin Čović došao u klub, videlo se da sistem iz dana u dan, to jest iz godine u godinu, rasti, da se jednostavno da će doći do te neke sezone 2016-17, koja je eto, po mišljenju mnogih bila i najbolja u istoriji kluba. Ovaj, mi smo se, kažem, jako dobro poznavali, jako dobri momci, mnogo kvaliteta imate, pričam, igračkog, i jednostavno složile su se kockice i od prvog dana bukvalno smo, mi smo sve radili zajedno, mi ako treba da izađemo, izađemo zajedno, ako treba da nadrljamo, onda nadrljamo svi zajedno, znači nikad niko nije nikome okretao leđa, nego jednostavno smo svi bili tu i svi smo bili uvek ovaj, jedan za drugog, tu neko pogreši na trenu, mi odmah ceo tim skoči, sakrije te greške, neko uradi dobro, svi ono naravno su srećni i zato je, i zato i onda posle uvek imate na nekoj utakmici neki pojedinac iskoči, jer jednostavno sistem je dobar i izbaci tako pojedinca. Recimo, govoriš o sistemu, spomenuo si tu trofejnu sezonu 16-17, u toj sezoni ti postaješ od nekoga koji imao velike odbrambene zadatke, postaješ neko koji izrazi strelac preko 12 poena po utakmici. Šta je dovelo do te neke transformacije, prilagođavanja? Pa, je li to tvoja neka raznovrsnost u igri da možeš da pokrivaš sve zadatke trenera? Pa znate šta, ja ovaj, kako ja vidim na košarku, ja sam uvek pokušavao da se, nikad nisam hteo sebe da ističem, nego sam uvek pokušavao da se prilagodim timu, to jest da vidim šta timu treba i šta timu fali i da odigram to nešto što treba. Ovaj, e sad, tad se namjestilo da u tom trenutku možda je timu trebalo malo više poena, u nekom drugom trenutku je trebalo malo više odbrane i tako dalje. Jednostavno, stvarno se, trudio sam se uvek da dam to nešto, da probam da osetim, da prepoznam i da dam to nešto što treba timu u datom trenutku. A reci mi još jedna stvar, u prve dve sezone nisi propustio ni jednu utakmicu. Ono po čemu si poznat je da paziš na svoje telo, paziš na odmor, na trening, na ishranu, tu informaciju ishranu dobili smo iz Banja Luke od tvoj kuma. Ono kuma, da, veliki pozdrav za njega, da. Veliki pozdrav za Marka Ščekića, a reci mi šta možeš da nam kažeš o tome, i u nekim si zrelim igračkim godinama, iako izgledaš kao mladić na terenu, nosiš se sa puno mlađim igračima, kako postižeš to da održiš mladost? Znači, ogovara me kum, jel? Pa nešto za frizuru, ali ostalo je frizuru, da. A tu ne može, to je najmanje, da. Ovaj, pa kao što sam rekao na početku, ja kada radim nešto koje je gotovo posao bilo neko, pogotovo ono, naravno košarka, ovaj, jednostavno se trudim da budem maksimalno u tome i ja sam mišljenja da ukoliko želiš da budeš profesionalac i da igraš na nekom nivou, da moraš da vodiš računa apsolutno o svemu, znači pored samo te igre, i moraš da gledaš dosta videa, utakmica, da nađeš možda igrača sličnog profila, da vidiš šta on radi, koje je na nivou iznad i tako dalje, i između ostalog i taj recovery, oporavak, spavanje na vreme, odricanja svega živoga, ali reci, ja mislim da je to pravi put. Reci mi, da li si svestan kolika je uopšte tvoja uloga, ne samo za mlade igrače u timu, nego uopšte za decu, da svojim ponašanjem kao primerom predstavljaš ne samo sebe, nego predstavljaš Crvenu zvezdu i kroz neke intervjue, ponašanje van terena, ali i neko sportsko ponašanje na terenu. Pa, znate šta, to se prenosi s kolena na koleno i onaj, generacijama uvek ono učite od tih starih i probate da pokupite nešto dobro, i tako sam i ja učio od starih koji su bili sjajni igrači i jednostavno mislim da to jeste naša obaveza, znači sport je uvek bio dobar, zdrav, čist i takav mora i da ostane i da deca izađu na te terene ispred da igraju, da treniraju i ako Bog da sutra će i moja isto tako, ne moraju profesionalno da se bave, ali je dobro da treniraju nešto u tim mladim godinama i tako dalje. Ovaj, i zato se i trudim, zato što sam i sam otac, zato se i trudim da stvarno dam neki primer i neki dobare, sad naravno pogrešim i ja, pogrešimo svi, ali eto kažem da koliko toliko na pravi način reprezentujemo i klub i grad i državu i sve. Kako možeš da igraš u plitkim patikama? To si ja pitam. Šalim se. Čekaj, igraš i bez bandaže. Da, bez bandaže, da, meni bandaža kao da su mi noge u blatu kad stavim bandažu, da. Ali ovaj, me puštaju treneri, inače ovaj, je to onako, da kažem, moranje. Ne smeta ti plitka patika? Pa ne smeta mi, stvarno navikao sam se, ja mislim da sam prvi put 2000 taman
devete, desete plitke patike, jednostavno mi stopalo mi se najbolje osjeća u njima i jako tanke čarape nosim, ale i tako mi je najlakše, mogu lepo da osjetim patiku i eto, nekako mi je najzgodnije da se krećem po terenu. Čekaj, pojasni nam, već par sezona nosiš isti model, je to jedan par patika ili si kupio više patika? Kupio sam više, da, i onda je bio problem i pa ih naći, pa dopre, pošto ove moje su recimo model iz, ja sad ne znam tačno, ali recimo od predno 5 godina, znači 2015. Tako sad nešto. Sad je već vreme se kao retro, među retro modele ponovno. Da, jeste, i onda sam ih kao našao tamo preko nekog sajta, nemam pojma ni ja, i ja ono naručim preko ovog saigrača Amerikanca i to, i kad sam ih platio, kad sam video, pa poštarina, shipping, ali dobro, dobro, vredi, isplati se. Svi se sećamo one fotke sa tvojim otečenim zglobom i sad te plitke patike i to sve ne deluju baš kao dobra kombinacija sa tim. Kako se to sve izdešavalo i da li bi ponovo uradio istu stvar? Da li bi ovo ponovo plitke patike? Ne, nego da li bi ponovo igrao sa otečenim zglobom? Igrao bi sa dva otečena zgloba. Pa to je bilo na utakmici protiv Mega, ako se ne varam, i mi smo za nekih, kroz nekih 2-3 dana imali utakmicu protiv Bayern Minhena u Beogradu za prolazak u top 16. Na početku same utakmice ja sam nezgodno doskočio, posle nekog šuta doskočio sam nezgodno na nogu protivniku i jednostavno mehanička povreda koja se dešava i čak i sa dubokim patikama. I sa dubokim, da, nosilac inercije, padate dole, mislim jednostavno ne možete tu da se odbranite. Da, desilo se da sam povredio taj zglobe. Sad tih 2-3 dana je stvarno bila baš frka da se vratim, da se pripremim i baš smo imali dosta akcija tokom čitavog dana i za oporavak i terapije i sa fizijom Mićom, sa doktorima. Sve smo uradili, ne bili oporavili, ali na kraju je morala malo i injekcijica, pilulica i na utakmicu. Recimo, 2015-2016. dolaziš praktično kao ispomoć na početku sezone, ali tako? Da. Uzimaš za te dve sezone, uzimaš 5 trofeja, dokazuješ da svaki put kada dođeš u Crvenu zvezdu nešto lepo se desi, da si dobar spoj. Jel možeš da nam kažeš nešto o utakmicama, o atmosferi uopšte u gradu, o proslavi na Kalemegdanu, o nekom tvom utisku te dve sezone? Pa da, ja sam 2015-16 sezonu potpisao ugovor, bio na 2 meseca i kasnije ga produžili do kraja sezone. I to je ono što sam rekao malo pre, znači klub je apsolutno postavio sistem od prvoga dana i od prvoga dana rasta, ali jednostavno ne možete preko noći da napravite kao tim i sad osvojili ste sve. Ne, ne ide tako i nije dobro da ide tako, nego je ovo sport i drugi igraju i korak po korak, došli smo do tog nivoa i doveli klub svi zajedno, ne mislim samo na tim i igrače, nego jednostavno od vrha piramide pa skroz do dole, bili maksimalno fokusirani na to i maksimalno svi dali svoj maksimum, ne bili Crvena zvezda došla na taj nivo. I eto, stvarno, za te dve godine smo uzeli, kao što ste rekli, 5 trofeja, igrali top 8 Euroligije 15-16, izgubili smo istina 3-0 od CSKA, ali dve utakmice su bile na loptu, gde smo stvarno mogli da pobedimo, a mislim da su i oni kasnije te godine osvojili Euroligu. Onda 16-17 samo spletom nesrećnih okolnosti nismo prošli u top 8, nego je prošla Darušafaka i opet smo pobedili tada evropskog prvaka, kasnije ekipu Fenerbahča, i stvarno mislim da je bilo lepo i uživanje gledati nas, a i bilo je stvarno privilegije i čast igrati i celu tu atmosferu osetiti te dve godine. Pominjali smo tvoje iskustva sa mladom reprezentacijom univerzitetskom, a 2014. debitiraš za seniorsku reprezentaciju i to baš u neobičnom trenutku, vrlo bitnom trenutku u polufinalu protiv Francuske. Treba da daš slobodna bacanja, jedno ako daš, mi smo u finalu. Ti si odlučio oba. Ti si odlučio oba, da. Za svaki slučaj. Gledao sam ovo drugo kao klupio, oni kao, ma daj, nema već, sad je gotovo, više, da. Kakav je osjećaj? Najbolji. To je, kad igrate za svoju zemlju, to je stvarno vrh te piramide. Jednostavno, po nekom mom skromnom mišljenju, stvarno ne postoji ništa bolje od toga. Pogotovo još ako dođete
u priliku da osvojite neku medalju, ovaj, kao što smo mi tada. Cijela priča te 2014. godine, to je to leto sa reprezentacijom, i to nije bila tako bombastična, nije se pravila tolika euforija, bilo je dosta pitanja dokle može taj tim, koliko može, iako je tu bilo stvarno mnogo kvaliteta i tako dalje, ovaj, ali niko nije bio siguran jer već godina unazad nisu se pravili rezultate. 2009. poslednje srebro, 2010. igrom slučaja nismo ojeli, uzeli medalju, ali eto kažem, znači nije bilo tako bombastično i mi smo onda korak po korak, gde nismo u grupi nešto blistali, kroz osminu finala, četvrtfinala i tako dalje, digli su, odigrali fenomenalno, dobijali protivnike relativno lako i na kraju to protiv Francuza, mi smo vodili nekih 18 razlike ako se ne varam. I onda je Batum poludeo. Da, Batum je počeo da igra nešto, da, baš je poludeo bio. I eto, da, ono na kraju, ali znate šta, ovaj, cijela ta ekipa je nosila to i u tom trenutku, sad on kao, ajde, uzmi ovo, i Sale kao, uzmi ti pred nož, i oko, dobro, ajde, i oko, ma da ćeš ga, ajde, on je stvarno čovjek pobednik, ima to pobednički u sebi, i tu energiju i jednostavno ne možete da ne verujete kada ste tako u tome. Sećam se pred to prvenstvo, kada stvarno nisu bila neka preterano velika očekivanja, naravno svi smo se nadali i želeli, jer to je prirodno, ovaj, na ovim prostorima. Sećam se razgovora sa jednim mojim rođakom, koji je sticajem okolnosti bio tamo sa vama i ovako učestvovao u svemu tome, kad mi je on rekao, pa dobro, bit će napeto, ne znam, bit će teško, a mogu ti kažem jedno, niko ne može da dobije dva puta. Da, koji bio je pravo. I kad sam ga pitao šta to znači, pa kao, ok, nismo dovoljno uigrani, ne znamo se dovoljno, nemamo istoriju da se toliko savršeno svi poznajemo i ne znamo sve te protivnike kroz igru, znamo mi pojedinačno sve te ljudi, ali ne znamo kako će oni funkcionisati kao ekipa. Ali kao, individualno smo toliko kvalitetni, toliko smo dobro ukombinovani kao ekipa, da kada upoznamo te protivnike, prvi put mogu da probaju svašta i verovatno će im deo toga proći, drugi put ćemo zatvoriti sve. I tako je zapravo izgledalo to prvenstvo. Ne samo to prvenstvo, tako je izgledalo godinama. Nikad nas niko nije pobedio dva puta za redom. Jesu Amerikanci, ali... Okay. To se ne računa. Znači 2014. pa 16. Ali da, ovo ostalo, da ja znam, niko dva puta. I svaki put je bilo ono kao, mi na olimpijskim igrama baš kao izgubimo od Australije, i sad svi onako, oni onako čvrsto ušli, muški, prebili nas i šta ja znam. I mi ulazimo u svačionicu, ono je kao, ma ajde, kao dolazi Sale i tvoj rođak, moj veliki prijatelj. Zašto čoveku ne kažeš ti ime? Da, da, Milan, čekam da mu kažeš ime. Milan Minić, ovaj, da, pomoćni trener čoveka enciklopedija, da je godinama unazad radio sa najvećim trenerima i u najvećim klubovima i reprezentacijama, osvojio je, mislim da nije on sam, ne znam šta sve. Svašta. Da. Olimpijsku medalju sa muškom i olimpijsku medalju sa ženskom reprezentacijom. To je CV, da. I svašta drugo, ali to je baš onako... I oni onako baš kažu kao, alo, kad se budemo streli opet sa njima, pocepat ćete ih kao kese. Od reči do reči. Tako je. Recimo, planiraš posle košarkaške karijere da nastaviš da se baviš trenerskim poslom. Ja sam bio u Crvenoj zvezdi poslednje sezone Luke Pavićevića, koji je imao isti plan. Od početka sezone znao šta želi i zapisivao je svaki trening. Da. Zapisivao je analizu svake utakmice, već je bio bliže stručnom štabu, neću da kažem nego igračima, ali znači puno je učestvovao u tome. Pripremaš li sebe na neki način već sad i da. Kako vidiš sve to? Pa, znate što, ovaj, već nekih 4-5 godina ja imam tu ideju i stvarno je to nešto što me vuče i što želim da radim u budućnosti. I ja tu razgovoru sa tim nekim i prijateljima i ljudima koji su iz sveta košarke, da li treneri ili košarkaški radnici, oni su me negdje i uputili da bi trebao da gledam u tom smeru i da možda tu mogu nešto da vide, da to bi izgledalo ovako ili onako. I kažem, znači stvarno sam počeo da razmišljam aktivno pre nekih 5-6 godina, 4-5 godina o tome i počeo i da već i da zapisujem i da pišem i da analiziram i tako dalje, ali opet pokušam i da malo održim balans jer i dalje igram. I ne bi možda ni bilo dobro da previše odem u to, pa leti malo dam sebi oduška da odem u to. Sa, pogotovo sa Milančetom, onda mi sednemo i pričamo satima o košarci.
I ja isto tako, i dok ne sednem sa njim, ja mislim da se razumem u košarku, onda sednem pa me on oduči i neko vreme ne razmišljam o tome. Nisi rekao ja isto tako, ja sam mislio da planiraš da budeš trener. Pa ja bih voleo da budem trener, ali nisam baš siguran koliko to bi imalo smisla, i naravno to zahteva jako veliku posvećenost i jako puno znanja i iskustva koje treba skupiti. Nije nešto što može da se radi usput. Ne, tamam. Pa ja vam kažem, uzmite primjer Dejana Radinća, znači čovjek je stvarno nenormalan profesionalac, živi 24 časa košarku i non stop nozi. I iznova bi mogao da priča o košarci i tako da jednostavno mora, tako to je dobar model. Čini se nekako da svaki put kada je došao poziv iz Zvezde, ti si bio raspoložen za to. Sad, da li je to samo odluka Marka Simonovića, profesionalnog košarkaša, ili je to dobrim delom jedna emotivna odluka da prosto to želiš? Da, dobrim delom je i emotivna, jer ja stvarno Crvenu zvezdu volim i stvarno osjećam drugačije ovaj klub. Znači, nije kao kada si profesionalac i igraš, ne znam, tamo negde u inostranstvu ili gde već. I sad ono, kao igraš, boriš se, ali opet malo gledaš kao kako ćeš ti da prođeš te sezone i tako dalje. Ovde ne, ovde mi je skroz drugačije i baš ono, želim i interes mi je samo da tim napravi rezultat, da sve što je zacrtano na početku sezone da se to i ostvari, da li će to biti 2 poena ili 202 poena ili 5 minuta ili 0 ili 30 po utakmici, nije ni bitno, samo da se to desi. I stvarno kažem, znači jednostavno, ne možete da ne volite, jer kad izađete iz hali, kada vidite navijača oko vas koji su srećni, grle vas, ljube vas, vi ne možete se odbraniti, ali to je bukvalno tako, znači bukvalno tako vas grle i ljube, ili kada vidite ono kao plaču, ali kao pa dobro, kao nema veze, ono, izgubili ste i ono, da, mislim, jednostavno ne možete da ne date sve od sebi, da ne volite taj klub. Šta te navijači najčešće pitaju kada te presretno negde? Pa zavisi od trenutka do trenutka. Da, od trenutka do trenutka. Ali ovaj, obično je to stvarno, prvo je, i osnovno to je ona kao podrška, kao ajde Simone, ovo bravo, majstore, vamo namo, ili tako svaka čast momci, i tako dalje, ovaj, a eventualno ako uđemo baš sad u neku priču, onda, da, malo... Znači, ulaziš u priču o košarci... Pa, nekome, da, dozvolim nekome... Poziv za sve da ga presretno negdje, da pripomenu s njima košarci ga... Pitajte, pričat ćemo. Jel možemo da te očekujemo na klupi Crvene zvezde? Pre nego što odgovoriš, uzmi u obzir da Deja će da gleda ovo, i ako odgovoriš da, možda sljedeću utakmicu nećeš imati minutažu kako planiraš. Kao neki pomoćnik ili to... idemo hronološki kao... Provuci se tako, da. Da, provuci se. Pa mislim, znate šta, želja igrača dok su klinici i kasnije kad se razrevaju je činjenica da igraju Crvenoj zvezdi za reprezentaciju, pa sigurno da je to i želja nekih mladih trenera, zar ne, da budu treneri Crvene zvezde ili reprezentacije. Tako da mislim da je to apsolutno sasvim prirodno. Da li i kada će se to desiti, o tom potom. Ali naravno da bih volao da se to desi nekada. Ovo o tom potom nam daješ do znanja da ćeš još da igraš još dugo? Desetak, neću mnogo. Imamo taj jedan deo na kraju koji je sa pitanjima leksikonskog tipa, gde pokušamo da napravimo jednu malu bazu tih nekih omiljenih pomenata, ljudi, utakmica koje su oblikovali istoriju Zvezde. I svako smo pitali nekoliko pitanja, pa ćemo pitati i tebe. A prvo pitanje u leksikonu je koja ti je prva asocijacija na Zvezdu? Pa ne znam, porodica bih rekao. Mislim, ako mora jedna reč da bude, to bih rekao tako. A zašto? Zato što baš kažem, ta atmosfera neka porodična, kućna, da je atmosfera između navijača i igrača i uprave i marketinga i svih nas, mislim, i ta interakcija apsolutno je jedinstvena, stvarno jedinstvena. Neka zvezdina omiljena utakmica? Naša, pa možda Fenerbahče 2016-17, i nedavno sam gledao tu utakmicu i to kako smo mi igrali odbranu protiv ekipe koja je te godine osvojila Euroligu, igrate protiv najboljeg trenera u istoriji, apsolutno respekt. Dve sekunde pre kraja, Kuzmić, blokada. Da, blokada, mislim, zaključan reket totalno, niko nije mogao da prijeđe. Bio sam bukvalno na 2 metra odatle u parteru. Mi smo tad, dok smo redovno mogli da se organizujemo, da idemo, mi smo uvek išli u parter, jer kao najbliže si svemu tome, a i najjednostavnije je za dolazak i odlazak. Treće pitanje, omiljeni
igrač ili saigrač? Pa saigrač Branko Lazić. Sad sam ja možda malo subjektivan ili ne, ali sigurno da on i... Kapitenski. I dugo igramo zajedno i jako dobro se poznajemo i cimeri smo i družimo se i van terena i na terenu i to, tako da on je sigurno ovaj najomiljeni saigrač. Idealna petorka? Pa idealna petorka, to je teško, ali eto, ako uzmemo tih nekih ranijih generacija koje su osvajale, ne znam, možda Đorđević Stojaković, Bodiroga, sada Jokić, Bjelica, mislim, ima ih mnogo, da nekog ne izostavim, ali jednostavno ima stvarno mnogo, mnogo igrača koji su Vasa Micić, mislim, koji mogu tu da... Možemo napraviti na pet petorki. Možemo. Možemo uvijek da napravimo i petorku, i klupu, i B reprezentaciju, i B ekipu. Mi bi mogli, hvala Bogu. Mi smo ga pitali za Viršle. Da, mislim, iz nekog razloga se ispostavilo da u principu svi dosadašnji gosti imaju neku ljubav prema psima. I sad mi smo se raspitivali za tvog psa i naravno niko ne ume da izgovori ni koja je vrsta, ni da objasni malo tu celu priču. Kako bi mađarska Viršla, kako misliš da ume, ja ume. Jel možeš da nam objasniš u čemu je stvar? Ko je progovorio, da? Ko je to? Pita, ja, to sad nije ja, važno. Ja se smeji, Marko, gledaj. Da. Ba nije mi pas još uvek, ali razmišljam u tom smeru da uzmemo mađarsku viršu. Čekaj, sami reci sad onda supruga ne sme da gleda ovo. Ako treba da bude iznenađenje. Ovo ćemo da se rešimo, da. Ne, ona forsira, deca forsiraju, ali ja se ne dam, jer neko mora da šeta tog kjera uveče i tako dalje, a ja nekako mi da pobegnem od te obaveze. Sam reći odakle uopšte Vižla? Naš direktor bivši ovde, Davor Ristović, on ima mađarsku Vižlu i mi smo u dobrim odnosima ostali, naravno, i dobri smo prijatelji, i onda u nekom razgovoru sa njim on mi je preporučio tog kjera kao jako dobrog i kjera koji voli decu, koji je jako vezan za decu. Usto je energičan i traži puno šetnje. Nije ti rekao taj deo. Nije mi to rekao. Rekao mi, kaže, jedan put nevno, sad nevno. Jedan put nikako. Da, i onda kao, aj, voli decu, to mi je, pošto stvarno klinci ono obožavaju kad vide na ulici, evo, i kjera, to je ludnica. Tako da, ali... Inače, pazi, sa psom, ja celu karijeru imam pse. I za neki kraj karijere zrele godine nije uopšte loša stvar, zato što jutro se probudiš pa šetaš psa jedno pola sata i tamo razmrdaš se kad dođeš na trening, si zagrejan za razliku od svih ostalih. Tako, mogu bi da razmrdaš. Razmrdavanje ujutru, to dok se razmrdaš, dok prohodaš, znaš o čemu pričam. Znaš ti da? Kažem. Znam da, kako je. Prođe vreme. Simone, hvala što si bio. Ovo je bio prvi put, ali verujem da neće biti i poslednji. Imamo jedno malo iznenađenje od partnera kluba. Hvala vama na pozivu i hvala na poklonu i nadam se da će ostati uz nas što duže. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. To je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se ponovo naredne nedelje.